Moje dragi mine, dobrodošli mi svi u novi video. Danas za vas imam jedan onako spring, summery, fun, ultra giga mega chopper, happy hairstyle koji hoću podijeliti sa vama. Nadam se da će vam se dopasti, da ćete uživati. Vrlo jednostavno, znači možete ići na kratku kosu, kraću, mislim ne ono kao kratku, mislim na kraću kosu, može i na dužu, nije, mislim, ja stvarno, znači nisam nikakav mahir za te frizure, pletenici, tako to stvarno nemam pojma s tim, i nisam talenat kao neke devojke, ali ovo je stvarno nešto što je ultra giga mega lako i može svaka od vas, ali ako kad pogledaš tu frizuru, deluje onako skroz nekako ono kao kao natripano, kao da si uložila ne znam koliko u nju sati i truda, u stvari je vrlo jednostavna, a vrlo nekako efektna, vesela, nemam pojma, jako mi se sviđa. Tako da imam moje ogledalce ovdje ispred mene i možemo da krenemo. Sve što vam treba za ovu frizuru su gumice za kosu i ono, nemam pojma, da se očešljate. Da, treba vam nešto s čim možete da podelite kosu. Ja ovdje imam ovaj moj mali štapić, ali suštini, ovo stoji slučajno na ovom stolu ovdje, pa sam zato uzela i pokazala. Uglavnom ja to radim ovdje noktima, ali možeš znači s onim red tail comb, znači onaj češlj dugački bio je ovdje, ali ne znam sada gdje je. Donala sam sve stvari, ali ne vidim se ovdje ovdje, zato što ovdje stoji hiljadu lako, uglavnom, nebitno, nebitno. Češlj sa kojim dijeliš kosu ili ukusnica, šnalica, šta god, znači nebitno. E sad ovako, znači ja... Ladno! Ne! Ladno je pukla! Prokleto sranje, ne verujem. I to baš ova zelena koju volim, vidi kako je dobar kontrast, tako volim ovu zelenu boju. Nebitno. Uglavnom, znači šta vam treba? Treba vam čista kosa. Trudila sam se, znači, još ti lepo je gradijent. Kako volim te promjene. Trudila sam se, znači, da ne stavim mnogo, juče sam prala kosu i nisam stavila uopšte mnogo proizvoda u nju od onih mojih ulja, što ja volim nekad i da preteram, stvarno. Pa mi onda kosa izla ultra masno. Uglavnom, znači, trudila sam se ne stavim ni ono opakovanje, ni one moje kapljice, ni onaj, kako se zove, ono ulje, ni ništa, nego da više kosa bude onako, nemam pojma, flafastija i nekako onako poletna. Ne znam. Više mi se tako sviđa zato što drugi deo frizure bude pušten i drugi deo frizure, vidjet ćete, uglavnom nebitno, više volim kad mi je takva kosa za ovaj hairstyle. Znači, prva stvar koju treba da uradite jeste da se očešljate. E sad, gumice koje možete da koristite su one onako tanke, tanke, one male, onako one pruvide, onako kao one silikonske, ali ja nemam te trenutno, pa ću ovdje pronašla sam kod mene u ovom ove neke najtanje koje imam. U suštini bitno je da budu što tanje moguće, tako da to je ono što vam treba. Kala, zašto mi ideš oko stativa? Kala, mesto. Zatim treba vam znači da podelite kosu na pola, ovako ovaj prvi deo. Evo ga, prilike ovako. Otprilike ja kad radim stane mi tri
repiće sa svake polovine, ove, na svakoj polovini glave. Ove, definitivno, znači, vam preporučujem da radite sa onim gumicama, mnogo je lakše jer su mnogo manje, ono bukvalno 2-3 puta okreneš i već imaš, ove, ovo traje mnogo, mnogo duže. Ja sam imala te, znači, ali ove, naravno, tamo kad imaš isplanirano, jel, da snimiš video, ne možeš da ih pronađeš. I ne, znači, ne znam gde su, jednostavno, ceo stan sam potražila, ne postoje, nestale su. Ove, tako da u suštini ja vam preporučujem da radite sa ove, tim silikonskim gumicama, mnogo je lepše, lepše izgleda, ali dobro, šta sad? Otprilike, evo ga. Ali šta je tu je? Hvala mi još ove premijeće. Au! To je. Ok, znači ona mi je poslednji. Rampage. Prilike, ako malo ovaj, pomerate ovo da biste pozicionirali gde hoćete da vam ovaj, stoji. A, da, i onda ti sve ispadne, o bože. Ne, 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 ubiša me ove gumice. A rekao sam, znači imala sam ovaj video danas po rasporedu. I rekao sam sebi, slušaj, znači sad ćeš vina da snimiš ovo, ne interesuje me. A ono, bukvalno sat vremena sam tražila te gumice, ne znam. Možda je Leti odnela nešto i trebalo, pite Boga, znači nemam pojma. Bilo ih je gomila, gomila. Uglavnom... ostaću jaka i snimit ću ovaj video, pa makar sad eksplodirala, znači. Ne interesuje me. Ok, znači sad kad smo uradili ove sve repiće, puštam ovu kosu nazad. Fuu, ovako izgledam kao iz Matrixa. Ove, ali totalno je grunge frizura, znači vidjet ćete ove, na kraju. E, sad znači je bitno da ove sve repiće ove, batalimo. Znači oni ne smiju sad da uđu u ovo sledeće što ćemo da... da pravimo. Znači sad radi onaj razdeljak koji smo na početku podijelili kosu. Samo da vidim da je to još uvek to. Jeste. E sad ovaj jedan, znači ovaj jednu polovinu vežete u gumicu. U red, znači najobični, nebitno. I isto to, znači uradite i sa druge strane. Ja volim ovako prvo da izdvojim ove, čisto da mi se ne uhvate, da mi se ne uhvataju. E, sad u stvari ide onaj fun part. Znači sad šta ćete da uradite jeste da uzmete znači ovako ovu prvi ovaj rep, ovako malo da ga twistujete. Tako, i da ga privučete ovde do ovog repa, komprende, i uzmeš jednu šnalicu. Dok se ja ovde povatam i zakačiš ovde, osiguraš čisto taj ovaj, da se ne odvrne. Tako, znači dobro, dobro osigurajte, zato što pošto je uvijena, ona hoće da iskoči, ne može. Tako, e sad uzimate isto i ovu drugu i nju isto, znači, osigurate ovde da ne iskoči i uzmete u treću i isto. Kao da se napravi neki rezančić od nje, nemam pojma. Nešto na taj faza. E, sad kad ste nju dogurali ovde, pridržite ovde, znači, prstom da ona ne eksplodira i onda skinete ove sve koje ste već šnalice ovde stavili. To. E, sad kad imate, znači ta tri paramena ovde držite, jel tako, onda skinete ovaj rep, pažljivo, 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 ovako, čisto da vam bude zgodno, i onda, zakačilo mi se za ruku,
I onda, znači sve to ovako pridržite, ta tri rezančića sa tom kosom i tu znači vežete novi rep i sve te rezančiće zajedno u njemu. E sad, fora u tome jeste što ja recimo volim da napravim od toga odmah onu moju pufnicu, jer se meni to jako dopada kako izgleda. Ne znate koliko ja to volim. Znači to otprilike izgleda ovako, ne morate, znači možete posle praviti onaj ban, sve jedno, znači nebitno. Bitno je da imate, da ste osigurali ova tri rezančića. Sam malo približio. Evo ga. E, znači sad uzmete ovaj prvi rezančić i ovako ga uvijete i idete preko ovog, znači prvog repića, jel tako? I ispod ovog ovde. Znači ispod ovog ovde provučete taj prvi rezančić, da ga tako zovemo. Pošto je slatko. Sad kad ste ga provukli, znači sad ovako nastavite da ga uvijete. Tako, i dođete ovde do ovog repa i tu ga zakačite opet onako sa šnaricama da se ne iz osigurate ga da se ne iskoči. Evo ga, to je to. E sad uzmete ovaj drugi rezančić i opet ga ovako uvijete. I znači uzmemo ova dva rezančića, jel tako, i to sve spojimo sad u ovaj rep. Možemo malo to i da počešljamo. Evo ga. I to je to. E sad, vi možete ovde nazad, znači, uviti kosu, možete napraviti ove pufnice malo drugačije, znači, nego ja. Ja volim ovako da mi budu, ne znam nekako mi nije to totalno slatko. Ili ako vam se ne sviđa, znači, ta moja varijanta s tim malim floppy repićima, možete da napravite legit, znači, buns. Malo samo ovako da tapirate kosicu. I pripremite gumicu koju nisam pripremila. Evo ga. Ili možete u stvari i sa šnalicama, sve jedno. Ja već volim sa šnalicama da stavim nekako mi ovim. Naviko sam tako. Evo ga. U suštini sve jedno, znači kako god se vama više sviđa, da li buns ili repići, kako god vi želite. Znači možete vi gore napraviti neke banove, kako se vama svi, banove. Ono što je u stvari bitno jeste taj detalj, jesu znači ove pletenice koje izgledaju totalno cute i ne znam, meni je, ja sam opčinjena. I nadam se da se vidi dobro, ja odavde ne vidim baš. Sviđa mi se također, znači nekako mi se slaže sa kosom što ispadnu tako svi ti pramenovi, ispadnu ove farbe koje su dole, vi znate da ja to volim, što je više boja, to je veselije. U suštini nešto što je vrlo onako fun i cute, ako niste neko ko je alergičan na zategnutu kosu, ja recimo ne mogu dugo da nosim ovu frizuru, meni počne pulsira glava, tako da ovo mi je baš onako special occasion, ali jako je vesela, jako je cute, ne znam, meni se jako dopada. Totalno je grunge style i nešto što definitivno može svako od vas. Znači, fora je samo da jednako raspodelite, mislim, pre svega, ove gumice su jako ružne, tako da to, nemojte, to sam vam rekla. Znači, moraju biti one silikonske, mnogo lepše izgleda, ali eto, nisam trenutno imala te kod kuće.
nebitno. To pod broj 1, pod broj 2 možete ove repiće da gurnete još iza glave, onda će nekako više ovde biti ovaj prostora nego što je meni ostalo, ali ja ne volim to zato što mom licu ne stoji kada je previše tamo, u mom licu stoji kada ovde ima nešto, kad se dešava i skreće pažnju, a ne iza, tako da u suštini to je do vas, kako se vama više sviđa, tako možete da ove napravite. I u suštini šta je još bitno? Ništa. Ja volim da mi je oprana i čista kosa, da je onako flafasta, zato što ovo stoji pušteno, onda volim da to bude malo onako loose, a da ne bude onako puno nekog proizvoda i šta ja znam. Znači, za ovaj hairstyle vam nije potrebno da vam kosa bude prljavija ili od par dana. Tako da to je to. Mislim da sam vam sve rekla. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Pozdravljam vas od Riga Mega. Hoću vam budete srećni, nasmejani, da uživajte u ovom vikendu. A mi se vidimo u sljedećem videu. Mi ne ljubim vas. Ćao!